Ja sam Nena iz Vranja, dolazim iz Borinog grada, čijim su ulicama šetale Sofka i Koštana. Sigurna sam da ste svi čitali i da znate, ako niste, obavezno pročitajte. Ja sam ovde došla na poziv naše drage Vesne Bondžić i ženskog centra Milica da ispričam moju priču koja je malo drugačija od priča koje ste do sada čuli, zato što moja priča još uvek traje. Naime, priča je počela 28. aprila 2004. godine, kada sam dobila svoju prvu C dijagnozu. Kažem prvu zato što nije jedina. To je datum koji je promenio moj život. U trenutku kada mi je saopšteno da bolujem od karcinoma i da sam postala takozvani C pacijent, pacijent sa dijagnozom karcinoma, moj svet se okrenuo na glavačke. Dobila sam informaciju da sam obolela od C81, takozvani Hodgkin limfom, i kao u magnovenju sam slušala lekara kako pominje karcinom, lečenje, hemioterapija, skeneri, svašta nešto, i pitala sam se da li uopšte on priča o meni, da li je moguće da on to moje rezultate čita, jer svaki put kad mi čujemo da neko bole od raka, mi mislimo da je to nešto što se ne može desiti nama, nego se dešava tamo nekom drugom. Međutim, na pragu svog 31. rođendana ja sam saznala tu surovu istinu i to je bio trenutak kada sam morala da se suočim sa svojom smrtnošću. Niko od nas ne razmišlja o smrti dok je zdrav i dok je sve kako treba. Međutim, u tom trenutku sam shvatila da sam privremena i to je normalno, sve što se rodi mora da umre, ali je teško suočiti se u nekim godinama, pogotovo kad imate malo dete. Mene kod kuće je čekala moja četvorogodišnja ćerka. Vratila sam se kući i posmatrala je, već je bila noć, ona je spavala, posmatrala sam je onako majušnu i sićušnu kako spava. U tom trenutku sve u meni se pokrenulo da krenem u borbu, jer sam želela da budem majka koja će da je vodi u vrtić, u školu, da čitam sa njom, da se šetam, da raste pored mene, da budem ja ta koja će vaspitavati. Pomolila sam se i kao zakuktala lokomotiva krenula u borbu protiv karcinoma. Moja borba ta sa tim karcinomom je bila duga i trajala godinu dana. Posle toga je sve nekako ukazivalo na to da je dobro, moje kontrole su obećavale, ali posle izvesnog vremena rezultati su se pogoršali i da ne duži mnogo, znate šta znači karcinom i znate kako teče lečenje. Posle izvesnog vremena sam dobila drugu dijagnozu. 2016. godine dobila sam C19, rak debelog creva. I tada je moja četvorogodišnja ćerka već bila devojka od 16 godina, 17, kojoj više nisam mogla da kažem ništa osim istine. I strah zbog njene boli, kad je sve saznala, mi je davala snage da se još više upustim u tu borbu i da ne odustajem i dalje. I ja sam iza sebe prikačila taj vagon, drugi C19, i nastavila dalje da putujem, nisam htela da stanem. Ta borba je nepunih godinu dana trajala da bi dobila C78 ili karcinom pluća, od čega se sada trenutno lečim, i u mesecu septembru sam krenula. Terapija je trajala dugo, ali nastavljam i od ponedeljka, znači moja borba još traje. U svim ovim dešavanjima sa mojim zdravljem shvatila sam dubinu i značaj rečenice zdravlje je najveće bogatstvo. To je nešto što mi svi izgovaramo suviše olako, ne razmišljajući o tome koliko je duboka ta rečenica, ne razmišljajući o smislu da zdravlje zaista jeste najveće bogatstvo, jer kad smo zdravi možemo sve. Kad smo bolesni moramo da živimo i da radimo u skladu sa svojom bolešću, sa mogućnostima koje nam bolest pruža. To znači da moramo da živimo normalni, kao što ja živim normalno, idem na posao, vozim auto, normalno sve radim, ali nijednog trenutka ne zaboravljam da sam bolesna, jer to je bolest koju ne smete da okrenete leđa. Morate da je gledate, da se sa njom gledate oči u oči ako želite da nastavite i da trajete. Hvala vam. Moja najveća podrška, moj svetionik ili svetlo na kraju tunela je uvek bila moja ćerka, i zato želim da kažem: Stefana, hvala ti za snagu koju mi daješ.
A moja poruka svima vama koji ste me slušali, znam da ste me slušali, ali se nadam i da ste me čuli. Moja poruka je: ne čekajte da imate sve da biste uživali u životu. Imate život da biste uživali u svemu. Hvala vam.